A mi stalno apelujemo na vas da koliko možete, uplaćujete novac da šaljete SMS poruke za decu koje je potrebno hitno lečenje u inostranstvu. Idemo do naše Milane Kadrić. Ona je u jednom studiju za tetoviranje na Novoj Detelinari. Milana, kaži nam za koga se sakuplja novac za lečenje. Pre svega, svi da uzmemo sad mobilne telefone u ruke i da pošaljemo 862 na 3030 kako bismo već malo doprineli da se što pre prikupi novaca, a detaljnije svakako sa mojim sagovornicima. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, kada govorimo, za koga prikupljamo ovoga puta pomoć? Prikupljamo za malu Milicu koja boluje od cerebralne paralize. Devojčica treba da stane na noge, rođena je prevremeno, tako da treba joj 120.000 evra da bi otišla na dve operacije koje su već zakazane, tako da treba da skupimo do nekog avgusta meseca da bi ona mogla da otputuje, da dobije to što treba da dobije lek svoj. Ostalo je još 90.000 evra, znači 30.000 evra je skupljeno. Non stop dolazimo na Detelinaru, non stop organizujete humanitarne akcije, ne prestajete. Kako će izgledati sada za Milicu akcije, šta ste sve osmislili? Sada smo osmislili tetovaža, naše, naravno, Detelinare. To je, tetovira se Detelina sa 4 lista, maksimalno do 3x3 cm. Cena je simbolična, 1000 dinara je cena, 50% od toga ide za prihod maloj Milici. Tako da, detaljnije sa tu brkovima. Dobro jutro i vam. Dobro, dobro jutro. Evo, kada govorimo kako možemo da se prijavimo, ima li termina bar za danas? Termina još uvek ima za danas. Zakazano je nekih 15-20 tetovaža. Obavezno je zakazivanje zbog same situacije sa koronom, zbog gužve. Koliko traje samo kad bismo uzeli najmanje? Traje nekih 15-20 minuta po tetovaži. Znači, simbolično, što kao što rekla Maja, do 3x3, može naravno i manje. Kakav je do sada bio odziv? Odziv je za sada super. Znači, zadovoljni smo skroz i nadamo se da će biti dobro. Jel imate vi Detelinaru ili... Imam ja. Da vidimo. Da. Ja sam kako radila prva, naravno. Kako izgleda? Šta ste tu sve crtali? Pa, četiri. Evo, Detelinara sa 4 srca, to je baš simbolično. Kao što rekao, zbog same Detelinare, a i naravno simbol sreće, ljubovi, tako i akcija Detelinara sa 4 srca da smo napravili. Pretpostavljam da svakako kod vas mogu ljudi da dođu da doniraju novac. Naravno, znači, ko ne želi tetovažu, kutija za malu Milicu je u lokalu, tako da mogu da dođu i da daju svoju donaciju. Odlično, dok će sama akcija trajati? Trajeće danas i sutra, ako bude više zainteresovanih, ih produžit ćemo. Odlično, puno sreće. Šta još možemo da očekujemo kada je humanitarna pomoć za Milicu u pitanju? Pa za sada ovo, ali pošto smo crtali za Olivera, to znate, zimsku idilu i to sve ostalo, tako da na proleće, verovatno ćemo se... Možemo uređivati baštu. Moguće, sve zavisi, ali planiramo opet tako neko crtanje, nešto, tako da budite uz nas i uz našu grupu za lepše i bolje Detelinaru, tamo ćemo vas sve informisati šta god da imamo novo, kakvu god informaciju i humanitarnu akciju. Mi se rado priključujemo svima. Hvala vam lepo i puno sreće u ovoj akciji i u svim narednim akcijama. Dakle, čuli ste naše sugrađane ovde sa Nove Detelinare, kao i prethodnih dana i prethodnih meseci. Oni su humani, skupljaju ovoga puta pomoć za devojčicu Milicu koja boluje od cerebralne paralize. Dakle, 862 na 3030 je SMS broj koji je već odmah sada trebate pošaljete, a u tu studiju ovde u ulici doktora Svetislava Kasapinovića broj 20 dođite i stetovirajte simbol sreće kako bi, eto, ovaj svet postao srećniji i humaniji.